Ća ljudi, dobrodošli u moj novi video, ja sam Antonija, dobrodošli na moj kanal, Antonija, ako ste novi na kanalu. Danas radimo prank na mom stavu, tako da da, ostanite do kraja ovog videa ako želite to da vidite. Sada ja sam u Brookhavenu, nisam im ništa rekla, tako da ih prankamo danas, tako da nadam se da će vam biti zanimljivo. Ali ako još niste, uđite u moj Discord server zato što možete postati deo stava, možete se družiti sa mnom i možete sa mnom snimati videe. Tako da, da, i ispitajte se zašto sam na telefonu, pa nešto, bilo sam kompjuterom, ali ćemo se brzo vratiti na kompjuter, tako da ne brinite. Tako da ljudi, ja sam prvo ušla u Brookhaven da napravim uvod, tako da obavezno bacite jedan veliki like i veliki subscribe. Tako da izvolite da znate kada mi izlaze novi video i hvala vam na 1000 subscribera, ajmo otići na 2000 subscribera. Tako da hvala vam od srca i da, hajde sad da se bacimo na ovaj prank i znam da su aktivni zato što sam vidjela da su aktivni i da pišu. Tako da, hajmo sad u stav chat da ih prankamo. Ok, ljudi, nalazim se u svom serveru, tako da, da, hajde da vidimo. O, neko taga? Hajde da vidimo ko to taga. Ha? Hajmo malo aktivnosti. Op! Pa, Dule je tagao, okej. Znači, oni se tu dopisivaju, tako da, okej, to je iskreno odlično, što ja ću njima upasti usred razgovora i smisliti nešto. Možda da odlazim sa Discorda ili više neću snimati video ili tako nešto. Tako da, ajmo napisati čao. Tu smo, napisali smo čao i da vidimo da li, ok, Ima je napisala čao, moja BFF u Brookhavenu, evo ga Dule. Znači, prvo ćemo početi onako normalno, kako si, pa kako si nam danas, odlično, odlično, ti, tako da ljudi, prvo ćemo početi onako, onako, okej. Ajmo sada još malo pisati onako normalno, pa kako rećemo. Pa dobro. Okej, okej, okej ljudi. Lepo začuti. Okej. Da, da. Što se radi kod vas? Tu je Dexter 333, tako da ovaj, on je novi stafu, trenutno ležim, haha, okej, hahaha. Ljudi, sada krećemo, znači, sada ljudi krećemo, znači, ljudi, moram vam nešto reći, znači, joj, a toko i mi je žao prenkat. Znači, što se sada desilo? Idem da pravim dramu odmah. Znači, Dule vam je drama queen. Pa, kako da vam ovo kažem? Ok, sad ću vam reći. Imam sa Disa, kao u prevodu Discorda, i sa idem sa Discorda i sa YouTube-a, znači, isuse, mene, šta? O, šta, Lenik se javio? Lenik se javio? Meni je ovo smiješno. Moram... Bukalo su svi tužni. Ko te naljutio? Ok, napisat ćemo hejteri, ali hejteri. Ok, tri tačke, znači... Ok, pravit ćemo se, znači svi plaću. Ljudi, bukalo svi plaću. Ovo, ljudi, ovdje je Dule opsovo. Okej, to ja, znaš koliko nam znači da ako ideš, neće imati smisla bez tebe.
Kopirala sam jednu rečenicu koju sam napisala, pa vidim da se svađamo, ne slažemo se, ne volimo se, mrzimo se. Tako da ljudi, stvarno mi je žao što ih, znači, prenkam, ali moram ih prenkat, oni su mene nekad prenkali i ja njima vraćam. Tako da, šta je bre, tebi bre, što odustaješ zbog hejtera? Šta, jesam ti uvijek rekao uveć da nikada ne odustaješ i da pratiš svoje snove? Hejtere ostavi, neka hejteju, stigli smo do Janka, a baš nas briga za hejtere. Ok, ljudi, Dule, znači, iskreno veliki respekt za Duleta, tako da. Tako je Dule, ali ovo očigledno neko ne sluša. Ok, sad ćemo bukvalno, znači, tako nešto. Ma, znam. Ok, Ema kaže, svi se volimo. Imaš toliko podrške i fanio. Imaš čak Janka i tako nas napuštaš. A na Instagramu me bukvalno vređaju i tako. Šta je Link se napisao? Što je Dula napisao? A još malo i do 100 membera na serveru. Tako da, da, ljudi, 100 ajmo do 100 membera na serveru. Ne, nikad to nije bilo. Svi se slažemo, volimo, ne odustaj. Što? Oh my god, ljudi. Da li će me Links kao, da li će primijetiti da snimam prank? Ha? Šta? Ignoriš Antonija? Ostani jaka. Okej. Okay. Šta kaže Dule? Uvijek smo uz tebe, Antonija, i u dobrim i u lošim situacijama. Ok, napisat ćemo, znam, ali ja se osjećam, kako da se osjećam, ne znam. Antonija, pusti hejtere, znamo da si jaka. Ok, napisat ćemo, nisam više jaka. Svi mi imamo hejtere. Pa, to je istina. Ok, ljudi, nam se da me neće prevarit. Ok, da vidimo. Jesi, vjerujem u tebe. Ne ti, si uvijek bila jaka i ostaćeš. Ne postoji čovjek niti će se roditi onaj koji nema hejtere. Je, ljudi, nam se da me neće razokriti. Antonija, ako ti odeš, idem ja. Volim te kao seku, nemoj da ideš, molim te. Okej, okay, imam žao mi, ali te moram prenkat, pa moram da idem. Pa moram da idem? O, šta, kakva je ovo grupa? Ha? Ako ne prestaješ ima da te razotkrijemo, zašto to radiš, nije u redu? Šta? Prestani, brate. Do sad je bio mir. Ti sad praviš prank. Šta? Oni su me razotkrili? Ha? Šta? Zašto? Zašto to radiš? A? Kako? Okej, ljudi, razotkrili su me. Da čujemo, ne znam što da kažem, ljudi, pričaj, ne mogu, ajde smisliću, neću da se posvađam s njima, da ne bi rekla s njima u stafu, okej, okay, sad ćemo reći, okej, okay, ne želim da me razotkriju, okej. Znači, ne znam zašto. Ja, kako su me mogli razotkriti? Okej, priznajem. Možeš mi da objasniš? Priznajem. Htjela sam vas prank, pošto ste me nekad iznervirali. Onako. Ne baš svi, ali neki. Joj, Leng se baš ljuti. Sad ćeš da vidiš? Ne. Šta radiš? Ne, šta radi? Molim? Šta?
Ovo je prank? Ne? Šta? Je to istina? Ne! O ne, ljudi. Okej, ne. Šta? Ne. Ljudi, ovo je baš bila grozna ideja. Kako si mogla, Antonija Počić? Antonija, počela sam plakat? Evo vam dokaz. Molim? Ona laže! Ljudi, samo sam htjela da napravim prank. Ljudi, šta da radim? Šta da radim? Ubiću te, ne! Ljudi, da li ovo bilo dobra ideja da ih prankam? Svi spavite, sramota za Antoniju? Šta? Lenix, kako mi to možeš da radiš? Šta? Kako možeš? Kako možeš? Ljudi, ovo je najgori prank i bugala sam njih, prankala i sebe. Znači, evo, bugajte. Ti si ovo krenula. Ne. Ljudi, šta da radim? Znači, Isuse, ljudi, izgubit ću znači sve, izgubit ću link sa Duleta. Gledajte, bukvalno spamuju, ne! Ljudi, da li je ovo bila dobra ideja da ih prankam? Ljudi, ako niste, obavezno uđite u moj i Linksov server. Se trebala, moramo da ti vratimo, ali bit će gore od ovoga. Ja ću lično. Šta? Ne! Šalila sam se. Zvon te kao seko, prašam ti jer je tako bitno je da nisi stvarno. Ne! Ljudi, šta? Šta dole pišu DM? Pa kao, vidjet ćeš. Za ovo što si uradila. Šta? Šta? Dule? Drugari smo. Kako? Ja ne kužem, drugari smo, ljudi, samo sam htjela da ih prankam. Znači, Isuse. Znači, ja ne mogu verovati. Ne. Sad smo drugari. A htjela si da livaš. Discord i YouTube. Pa to je prank. To je prank. Nisam htjela da livam YouTube, nikada neću ostaviti YouTube. Prank kao prank. Sada kazna. Šta koja? Koja kazna? Šta? Šta Dule priča? Ljudi? A? Nije aktivan? Šta? Di je? Ljudi, napišite dole u komentarima. Okej, ljudi, ovo je bio znači najgori prank koji sam napravila. Znači, Links i Dule su me razotkrili i stvarno su ljuti na mene. Ne znam kako će mi oprostiti, ali Dule je rekao da će dobiti neku kaznu i osvetu. Da radim još prankova na stafu ili na nekome, napišite dole u komentarima. To je to od ovog klipa, obavezno bacite like i subscribe i napišite dole u komentarima da li je ovaj prank bio dobar ili ne.